Ih, šta mu rekove? Šta? A to ti šta mu rekove? Šta? A to ti baš, to ti možete čitati. Šteri, ovo je samo zezanje. Stvarno, neko je pomislio, ovo je napad na svoje klijente. Nije to. Čekako je dobro. Ljudići, šta radite? Jeste dobro? Jeste, da. Ja znam da vi kod mene najviše volite prankove. Znači, prankove u salonu znam da bukvalno mi svaki dan pišete da radim prankove. Ja sam smislio danas jedan mnogo zanimljiv. Dole sam u salonu doma prebio pa sam se popio gore jer mi došla jedna, sinula mi jedna ideja. Dole imam jednu devu koja ima ogromnu kosu, prelepu i radili smo balajaš tehniku. Kao što već znate da sam frizer i da možete zakazati svoj termin kad god želite kod mene i pišite mi na mom Instagramu. Ima prelepu ogromnu kosu, radili smo balajaš. Ja sam smislio, pošto ima veliku, baš veliku kosu, da ja smislim neki prank. Sinula mi jedna ideja. Imao sam oni prošli sa Anom gdje sam rekao da je opala kosa, ali ove devojci misle da mogu bukvalno, da možemo da vrištimo, jer mislim da je dobra ideja. Da, ona radi balajaž slične boje kao ova perika. Ja što sam smislio jeste da isečem jedan deo kose ove iznutra i kad je budem šišao na kraju, pošto ona ne želi puno da šiša kosu, ja ću uzeti mašinicu, kao skraću samo kraj ili nešto tako, i da joj stavim kao pale pramena u veliki i da joj pokažem koliko sam skratio, ti to odgovara. Mnogo me zanima ta reakcija, ja mislim da ćemo vrištati od smeha, bukvalno. Tako da, ja mislim da ovo može da prođe top i idemo u salon da napravimo dramu od svega ovoga, ljudi. Tamo šišam ovdje pramena ili tamo? Tamo ću šišiti pramena, realno. Tako da idemo sad u salon dole da radimo, kao sve se pravimo da niko ništa ne zna, idemo dole lepo da siđemo i da vidimo reakciju na kraju šta će biti. Znači, znate već kako ide, možete zakazati termin kad god želite, šta god želite, naravno možete da radite kod mene. I to je to, da, idemo sad dole da vidimo kako ćemo biti reakcija i šta ćemo da radimo jer moram da žurim gleda da im preliv, odmah sad. Prelip, da stavimo, tako da, i će ovo prelip. Ima Ljudi, gotova je kosica. Sad ćemo još malo da je šišamo. Koliko ćemo da šišamo? Malo. Samo vrhove? Da. Čak uglavit ćemo samo vrhove da skinemo. Da, nešto baš malo. Nešto baš malo. Malo. Da. Znači samo vrhove ćemo, dobro. Ja ću ovo da snijem za vlog, tako da. Ima da se primiš. Sad ćemo da je šišamo da zamakas. Aha. Kako se da padu? Pa nemam pojma. Kad napuniš 25 godina. Koliko? Kad napuniš 25. Sutra. Nijem ovo pošto. Sad ćemo samo rekodim. Možeš za rođendan moj u junu. Misliš? Roz. Kaj ti rođendan? Roz. Kaj ti rođendan? Ja ću malo mašiniti ovdje, skratim samo vrhove, baš? Može. Jer on bude radni malo.
Ja ću malo mašinje čovjek, skratim samo vrtu, je baš? Ravni bude, majke mi. Sam nema se plašiš, majke mi zbro. Sam se plašiš. Ali neću mi bude ravno, nego na ospicu. Dobro, bit ću špicu. Sam vrhu je mafic. Vidjet ćeš. Čekaj, samo sekund. Hoće, makaj da malo pa ću onda da. Čekaj, sekund. Znači, makaj da malo pa ću onda da. Znači, samo vrh već. Čekaj. Samo tu, sad ću mašinicu samo da ti odnogim. Stavim. Dobro. Čekaj, sam mafice. Bukvalno 2 cm ti kraće. Stefane. Baš je lepo odpogledaj. Sve bilo. Ma ne vrti, brate, minja, minja mi zove će da je farbam. Sad sam u tom, ček sam mašinicu da skinem. Ovo vrhove. Vidiš, samo vrhove. Šta? Vidiš, samo vrhove. Šta? Vidiš, samo vrhove. Šta? Ali to ti baš, to ti baš tičeno. Majka mi se. Što? Majke mi samo sve to odozdoje, odavde više iznutra ti trebao. Ništa tu ne prema, vidiš. Viš ti prelepio. Samo još mafice sad skrati, ništa tu ne prema, ti trebao. Ništa tu ne prema, vidiš. Viš ti prelepio. Viš ti prelepio što gledi? Nije ništa. Dođe viš. Stefane, pa njuš ti kukru kosu ali imala. Nije, viš. Mali! Samo brakove. Sa obrvoj majke mi tako. Nije strašno, nije strašno. Nije strašno. Stavi se perike u ispod. Stavi se perike u ispod. E, sad da vidiš kosicu. Zapravo tamo. Tako. Da, da se vidiš. Kako da vidiš napred. Čekaj da čeka. Da se znamo tamo. Mogu da vam da snimaš. Baš je dobro. Da? Da. Ti se sviđa? Da. Sad si plavuša, danas je bila brinja. Dobro. Sad ćeš se sve iznavika skroz. Pa nisam još. Ali je top. Ajde, ću se samo šeš. Šeš da smijem? Baš malo. Vidiš? Pa ćeš još? Ano, pa ćeš da ćeš prijem. Kad sam ovdje nemao skati, ali pravo. A bi ostalo i dalje pa ulogo isto. Da, da. E, sad ćemo za kasnije da napravimo lokne, da. Sedi tu. Ljudi, kosa je gotova, da ne mislite da sam ja neki mrgu koji napada svoje mušterije. Ovo je samo zezanje. Neko je pomislio, ovo je napad na svoje klijente. Nije to tačno, samo sekund, imate se ima. I se to zezimo, tako da li znate da. Da ja pravim šovu samo, napredo. Normalno sedi, kao što uvijek sediš, normalno. To je to, dakle, to je to. Samo sekund. Jesi se uplašila kad sam te prankala? Da. Či bukvalno, kako ti je kosa ogromna? Da. Ljudi, daću vam jedno pitanje. Na koga vam liči i ako pogledajte komentar, snijem sljedeći video da se njom nešto i challenge. Pogledajmo vas. Koga liči? A? Da.
Znači, ako vam se dopao ovaj video, obavezno lajkujte i subscribeujte se na moj kanal i mi se vidimo u sljedećem videu, to je sutra mi rođendan, to sam naučio da se sređem da kupim nešto da obuđem sutra i mi se vidimo, doviđenja, zdravo. Na što se više češće, ono ti skroz talas. Kako je dobro. Top, sad krenim se pozori. Aha. Vrhunska.